Lik me banalo kao da ja ne mogu dođu do njegovih TikTokova. Evo sad sam došao do njegovih TikTokova, za 6 sekundi sam. Bože, lik je ono... On me vladira, on me vodira. Ono kad imam devojku, a druga devojka flerta sa mnom. On me vladira, on me vodira. Joj, on me hlorisio. On me hlorka. Sad se osjećam loše, sam napušio brata Perušderu bez veze, a kad skontam kakvi ljudi hodaju planetom Zemljom, Buraz, baš mi bude, izvini Perušderu, još jedno, molim te Buraz, jel Buraz, sve je super. Klišto me taguju ljudi, Buraz, nemojte Buraz, nemam snajke. Ali kako neko iz nekih institucija ne dođu Buraz, urade neku statistiku, neki naučici, neki doktori. I samo Buraz kažu, mislim da treba ovog čovjeka da vodim u ludnicu. Kako ne dođe do toga, to me jedino zanima. Ivave, danas poklanjamo mojke i mojke ti majci. Mojke mi, lik je stvarno napravio Buraz. E, lako je mnogo bolje, ali ovog puta ne dobijete ovu majicu, već bijelu. Mojke ti. Mojke mi. Da kupi majicu iz Mima, realno. Sve što treba da uradite da biste dobili ovu majicu jeste da me zapratite, lajkujete i pišete u komentarima što više mojke mi i mojke ti komentara. Ona osoba koja napiše najviše komentara bit će dobitnik. Kakav način da spamuješ komentare, kakav divan način. Majicu ću vam dostaviti lično ja na kućnu adresu, osim ako ne živite baš tamo negdje u Australiji. Mojke ti? Ma mojke. Da. O, da. E, tamam da vidim komentare na moj novi video. Splačeno kretenu, magarče degenu, debilu retade konju, fukaro majmune čmaru, pizdu ne od... ...sebe praviš se rodju. E, tamam da vidim komentare na moj novi... ...ljudi, ovoga puta... ...idemo da pogledimo 10 zastava za 60 sekundi i mnogo je teško, nima da ćemo stići Rusija. Znači, mnogo teška igra, ovo je Tajland. Ajme da vidimo da li možemo Grčka. Ne znam šta je. Iskreno da bude dalje, ovo ne znam šta je. Loši, idemo... Turkmenistan, tako nešto dalje, deluje kao da... Dalje, ovo ne znam šta je. Ovo zase sve što je bilo. Iskreno da budem... Bravo, baš snimljiv klip. 3 dana, 1000 pa lajkova, grmi jebate. Prvimo tekstove naših pesama. Micu, ne ide ovako tekst. Slušaj sad. Mauritanija. E ovako ljudi, radimo skokove, ja im zadajem skok, oni moraju da skoče, tako da može. Ajde ima što znači. Na glavu. Ajde. Koja ocena, brzo. 2, 5. I drugari, trenutno se nalazimo na Beogradom da vodi sa... Lukom. Kada će da pimpuje loptu, koliko puta ispimpuje, ja moram da nabrojim toliko gradova. Ajde vidimo da li mogu. E, znate da danas snimanje za Mojke i Mojke ti majke? Samo jedno pitanje zanima, kako neki ljudi ne vidi da su samo u problemu neko? I ne prestanu sa svojim aktivnostima. Majke mi, samo mi to nije jasno. Mojke mi. Dobro ju. Kao deca od po 4 godine. Ova mala Buraz, ako imaš 7 godina, evo Buraz. Ja ću Buraz ono da nabim ovu neonku Buraz, ovu svetliću u bulju sebi, evo majke. Mojke mi. Kaka šmeker. Bravo. Imamo igrača, treba da mi udari prvi po ramenu, ko zna odgovor na pit. Mojke mi ste prsli. To je Simi, dala ti je povrljnost. Ti koji pišete da je ovaj dečko Simi, neki rajke tamo, ili to, misli ste normalni? Klip je vrlo ozbiljnog karaktera i u pitanju je dečko koji se zove Bojan. Neću stavljati njegovu sliku. Bitno je da se pare uplate na račun, nije... Šta on koristi Buraz i koji on sprnju pravi, ovo je pomoć za nekog malog. Bitno uopšte ko je.
Ovo kao, Simija, gledali ste fazu njegov live pre neki dan, ne, te mi zabavi. I da, veliki pozdrav za Simija koji priča o Mojkim i Mojkiti. Hvala ti, brate moj, uskoro majicu prodaj. Da, ja bih rekao da baš mi deluje kao da ga Simi podržava, uopšte ga ne troluje. Ćao. Mojki mi ste prsli. A Dior je umazan fino mojim karmino obanila se. E, ja znate da danas... Zove, nemaš pređe 1000 lajkova, 2000 lajkova, 4000 ili 600, 20000, 24, 7000, 3000, 1700, 3900, 7000, 2400. Mojke je cringe. NPC. Mojke je ovo, Mojke je ona. Ali zapravo, Mojke je influencer, TikToker i pre svega, ja sam Aleksandar Mojić. Imam 27 godina, bivši sam profesionalni vaterpolista i trener, diplomirani komunikolog. Diplomirani komunikolog. Šta radi komunikolog? Samo, evo, ja moram da... Moram, buras. Komunikolog. Podrazumevanje primjenu različitih alata u kreiranju komunikacije. Izgovorena i pisana reč. Ovo izmislili za zanimanje za ono polupance poput njega. Kunans, Wikipedia, to. Komunikologija društvena nauka čiji predmet izučavanja u najširem smislu poruke ljudi upućuje ni drugima. Komunikologija ima korijene. Zašto je na hrvatskom? Nema srpskom. Antički filozofi recu savremenim društvenim naukama po psihologiji i logici. Mimikologija. Jel postoji to? Izučavate mimiku ljudi. Razumeš? Mimiku. Sad ću da im mimikologija. Ne mikologija, mimikologija, ne. Što nema mimikologija? Ja i mišljam ljudi novu nauku mimikologija. Proučavaš. Postoji to moj ketam. Ja znam da postoji, ali buras to završava ono... Završavaš komuni... Slušaj, on završava. Polista i trener, diplomirani komunikolog. Diplomirani komunikolog. Zamisli, upišeš fakultet da bi bio profesionalni ili diplomirani komunikolog. Buras, ono, tvoj život baš onako je bomba. Ej, čime se ti baviš? Pa ja se bavim komunikologijom, ja sam profesionalni komunikolog. Mojkeologija, bukvalno. Izučavaš mojke tako. Ljudi, kao što vidite, ovaj brat ovdje ima najviše lajkova na komentaru, tako da, kao što sam mi rekao, ispunit ću običanje. Pratiš mojketa i pratiš buras, jo, ono. Dobio follow. A sad, naravno, ljudi, igramo za... Danas probamo Bakenburg ili, da li je to sve? Bomba. Ovo jedin...